Ćao ljudi, evo konačno snimam nešto novo za kanal. Iako nije nešto, Boga pitaj šta li, eto, ajde Q&A da se malo zagrijemo i vratimo. Čekamo da se ljudi uključi, idem ja samo da malo popolim ova svetla, pa krećemo. Opa. Gde ste, ljudovi moji? Pozdrav za sve. Pozdrav, može, pozdrav, evo, Mihajla Vulić, pozdrav. Filip Vučković. Ok. Doriću, skidam ti editora odmah. Oj, ne, šalo na stranu. Ajde sada da krenem odmah sa pitanjima koje ste nam postavili na Instagramu. Oj, postavio sam story gde sam eto rekao možete postavite pitanja za ovaj live. Mislim da ima dosta pitanja. Ne, ne previše, ok, sad sam se iznenadio. Dobro, realno nemate ni šta da pitate, trenutno previše. U principu, ajmo da vidimo, ošišaj se pavio. Realno, mogu bih, pazite ovo. Znači, još malo i puštam kosu na dole, ovako, ono, razdeljak na sred i ovako puštam kosu. Evo, to je bilo kritično. Kaže, jel bi mogao da odradim neki trening sa tobom kad prođe ova situacija, ja sam iz Vršca. Ja treninge radim u Beogradu i u principu ne reklamiram se puno vezano za te treninge, nešto sam radio ranije, bacao na YouTube i tako dalje, vidim da nema previše pointe što se toga tiče, bacati te treninge na YouTube, na društvene mreže. Uglavnom radim po preporuci i imam tu par klijenata s kojima radim, tako da, sad, što se kaže, dobar glas da neko se čuje i mislim da ja pokušam na taj dobar glas da se to probijem u tome. Tako da, eto, trudim se maksimum. Ko hoće, može, naravno, nek dođe. Samo u Beogradu radim, ne radim van Beograda to. Zapravo mogu da radim i van Beograda, ali to sve košta. Da li možemo kontaktiramo Nedovića za live? Mislim da smo probali. Možda pogledam da smo njega kontaktirali. Nedović. Da. Kontaktirali smo ga, ali nije nam video uopšte poruku, tako da ono, ako bude video i odgovorio, cimat ćemo njega svakako. Sljedeće pitanje. Postavite pitanje na Instagramu, pa ću tamo odgovarati. Šta misliš o dovođenju centra u Partizan i kakav... Kakvog centra u Partizan? Možeš mi postaviti malo dopuništa, idemo dalje. Šta misliš kako će se ABA liga završiti? Priču sam već o tome, iskreno nemam pojma. Najverovatnije, postoje dve mogućnosti. Ili da se nastavi da se igra ABA liga nekako pred zatvorenim tribinama, ili kako se zove da se završi i da titula Partizanu. I to su jedine dve mogućnosti. Ili eventualno, mislim sad, kao buni se Zvezda, ok, to nije jedino Zvezda problematično. Tu imamo i budućnost, imamo i CDV-tu koji su uložili ogromne novce. Imamo Mornar koji je takođe uložio izuzetno velik novac u ceo taj projekat, tako da, znate, baš nije prijatna situacija ni za koga, ali eto, nekako svi govore kao Zvezda Partizan, njima najmanje odgovorano. Ima tu više kluba o kojima smeta. Svakako smeta i onima koji su u play-outu. Takođe postoji mogućnost poništavanja sezoni, to ne bi bilo toliko loša priča, mada opet, ni to nije savršena opcija za sve. Znate, ne bi Partizan odgovaralo da se poništi sezona, jer Partizan je uspeo, to je prava čast sporta, ukoliko jednoj ekipi ne ide, vi iskoristite tu lošu formu ekipe, lošu timsku hemiju ili što god i uspevate rezultate da imate bolje rezultate na osnovu te, da kažemo, loše forme neke druge ekipe. Ne kažem da Partizan ne bi ni protiv najbolje moguće Zvezde sa ovim rosterom mogao da bude prvi, ne kažem, znači to ne možemo ni znati, ali jednostavno svakako da im je bilo lakše da dođu do tog prvog mesta uz ovakvu lošu Zvezdu. Dobro, idemo dalje. Kada bi se nastavila ABA liga i Euroliga, kakva bi šansa bila da Zvezda osvoji oba, odnosno kakva bi bila šansa Zvezdi u oba takmičenja? Šta bi bilo kad bi bilo?
Znate kako kažu, da je baba deda. Dobro, osvaja čaba lije kad dobro ništa, kako si? Hvala na pitanju, neko se seti to da pita, odlično sam, dobro sam, preživljavam ovo nekako, ne znam, jako, jako nezgodno. Preživio sam onu fazu da želim da se ošišam na keca, na nulu, nemam pojma. Mislim da smo svi imali tu fazu i onaj koji uspio da prevaziđa to, da je to ostao da liči na sebe. Niste frizeri, sačekajte da se otvore frizerske radnje pa ćete se ošišati, nemojte da žurite nigde, nije ni to toliko lako, tek sad vidite, oni koji su pokušali, tek sad vidite koliko je to težak posao, zapravo koliko moraš da znaš taj posao, tako da, samo strpljenje. Imam čak jednu drugaricu koja se ošišala na kece, mislim, jezivo mi je iskreno šta ljudi rade u ovom karantinu zbog te neke dosade ili ne znam ja čega. Uzmite, čitajte neku knjigu, gledajte filmove, pričajte sa ljudima, upoznajte nove ljude, mislim, zašto da ne, nemojte sebe da uništavate bez veze, mislim, realno. Ajmo dalje. Najbolji igrač na poslu svih vremena. To je malo teško reći, mislim, ne mogu da dam onako dobar odgovor, tačan odgovor ili kako god, zato što jednostavno nisam gledao sve igrače, ja mogu kažem od onih koje sam gledao. A ovako, šta znam, ja ne znam, volim Olajuwona na niskom postu, njegovu igru, kako može da razigrava sa igrače, on mi se jako, jako sviđa. Ima i sky hook, ima i taj, kako se zove, ima asistenciju, ima izuzetno dobru reakciju, izuzetan je defanzivac i tako dalje, tako da on mi se jako sviđa. Njega sam gledao kroz neke utakmice, ali opet ne mogu ni njega savršeno da poznajem kao igrača, jer ne može ni da se poredi koliko sam puta recimo gledao, čak evo dajem primjer Ognjena Kuzmića ili Mozlija ili bilo kog od njih i recimo Olajuwona. Nisu za poređenje, samo govorim koliko je teško dati bilo kakvu analizu o njemu. Gledao sam par utakmica i to je to, mislim. Ne može se na osnovu toga dati bilo kakva detaljna analiza, ali u svakom slučaju on je jedan od omiljenih. Tim Duncan mi se jako sviđa, jako mi se vidio kako je uspeo da se uklopio, odnosno kako se uklopio ceo sistem oko njega. Kako je to Greg Popović uspeo da vidi. Tako da, Tim Duncan, Olajuwon, Karim, definitivno kao jedan od najboljih. Recimo, Shaquille O'Neal mi se ne sviđa toliko na niskom postu. On je onako baš sila bio, to stoji, ali nije imao tu finesu. I to je ono što mi smeta kod njega. Jokić mi se sviđa na niskom postu, koga još imamo. Embiid bi mogao da bude dosta bolje da nema ovog debila Simonsova ekipi. Šta znam, koga još možemo. Pa recimo, ajde, nek budu to ti igrači, ne znam, sad mi to pada. Čak i Raduljica nije toliko lošo, mislim, nisu za poređenje Raduljica i bilo koji iz NBA ligi, ali sviđa mi se njegova igra na niskom postu, to je point. Do 71 u live-u, ok, mislim da je bilo i boljeg dana svakako. Dobro. Delaney u zvezdi, je da, to sam video danas, Delaney u zvezdi, ljudi, nemojte da se palite, da ste vi normalni, šta pričate, kakav Delaney u zvezdi. Znam da svi žele, možda i žele ovi iz uprave da dovedu Delaney-a i to je okej razmišljati o tome, možda spomenuti negde, ali da neko kaže da Zvezda ima u planu da dovede Delaney-a, to je malo bez veze. Niko ne zna kako će se cela ova situacija završiti, niko ne zna koliko će Zvezda i Partizan imati budžete naredne sezone zbog ove situacije, pa da može da planira bilo kakvu ekipu. Jednostavno, ništa ne može u tom trenutku da se isplanira, da kažemo okej, njega ćemo da jurimo, njega. Želje je jedno, realnost je drugo. Znači, da vidimo se završi prvo cela ova situacija sa korolom, neću kažem drugu reč zato što će mi demonetizuju video, da se prvo završi ova situacija, da vidimo kako će se sklopiti budžeti za naredne sezone, onda možemo pričamo dalje sve ostalo. S obzirom da je država mnogo, mnogo novca dala, mislim, ne moram da pričam ni o državi, pričam generalno, znamo koliko su gubici svih firmi, jednostavno kad se finansira klub, evo recimo Zvezda, finansira se iz nekih fondova za marketing određenih firmi. I sigurno da tu ima nekih crnih radnje i tako dalje, ali uglavnom je ovo ta neka priča. Znači, finansira se iz fondova za marketing. A kada se nađe ovakva situacija kao što je korona, prvi fond koji firma seče, što je sasvim normalno, jeste marketing. Jednostavno to skrate, ne moraju da daju te pare u marketing, ali pokušavaju da zadrže svoje zaposlene, svoje postrojenje ili šta god da imaju. Tako da jednostavno
to će biti veliki udarac za sport. Pitanje je kako će se odvijati situacija i sa svim ovim platama igrača i svim ostalim. Ne znam, vidjet ćemo. Dosta nezgodna situacija u svakom slučaju. Kad će novi video za 2K20? Ne znam, stvarno ne znam što da vam kažem. Iskreno, jako me smorilo snimanje 2K20. Hteo sam da probam, stvarno sam imao veliku želju to da probam, rekao ajde da vidim kako će mi ići i sve ostalo. I super je, bilo je zanimljivo, što znam, vidim vama se svidelo, pregledi, sad sam ok, ali je meni užasno dosadno. Kad mi bude došlo, eto snimat ću za 2K20, sam planiram da se vratim sada, sutra prekstora već da, ili aj prekstora bolje tako da kažem, da se vratim klasično snimanje, ono ne znam o košarci, o nekim taktičkim zamislima itd. Kada će klip, eto. Sutra izlazi klip, intervju sa ovim, kako se zove, Žderom, što je radio Filip Žemlje, jedan član ekipe. Sutra će izaći ovdje na YouTube kanal. Evo, stiglo još par novih pitanja. Ti si iz Vršca, ali bi... Dobro, ti bi trenirao u PGO. Može, kažem, sasvim ok. Kažem, već imam par njih sa kojima radim, mislim, ne trenutno zbog cijele ove situacije, svakako da i meni pogađa sve ovo na neki način, ali da, radim ponovno, javi se privatno, pavicivic96 mi je Instagram nalog, možete se javiti tu, eto. Može li intervju sa Ogijem Jaramazom i kada će novi rebuilding? Za rebuilding sam rekao, za Jaramaza, sad ću im da smo poslali poruku njemu, pošto smo slali svima živima poruke, pa ono kao ko se javi, Jaramaz. Jesmo 4. aprila, ništa, morat ćemo ovo da ponovimo, jel da? Ponovit ćemo poruku, pa onda, svakako želim Jaramaza da vidim na našem intervju, odnosno na našem live-u. Evo dalje. Ko po mojom mišljenju osvaja NBA finale i kad bi trebala NBA liga da se nastavi. Postoje neke indicije da će se NBA... Da, postavljate pitanja na TechSport Serbia TV i Instagram nalogu, eto čisto da... Evo, napisuje Dobrić ovde u chatu. Ali šta ste da kažem? Postoje neke indicije da će se NBA liga nastaviti za nekih mesec dana do dva meseca, jer mnogo su velike gubici kada se sve to pauzira i odloži, ali postoji problem što najverovatnije neće biti prisustvo publike bar narednih godinu dana, dok se ne smisli vakcina. I to svakako da može da bude problem za sve klubu, jer svakako da imaju oni velika primanja na osnovu ulaznica. Vi kada pogledate one najbliži redovi terenu, koliko iznosi njihova cena, znači on ima od 1000 evra za neke nebitne utekmice, pa sve do nekoliko stotina hiljada evra za neke najveće utekmice. Koliko je bila prodata ona, ne znam, ulaznica za, najjeftinija ulaznica za Kobe utekmicu, ajde sad ćemo da imamo posljednju utekmicu. Cheapest ticket for last Kobe game. Recimo, ajde da vidimo. Aha. Najjeftinija je bila prodata za, čini mi se, 970 dolara. I sad vi zamislite, 970 dolara, najjeftinija karta. Mislim, to je jeziva cifra. Koliko bi bilo, da su znali da je ovo poslednja utakmica Vince Cartera, ona kad je bila, nemo se tim protiv koga, koliko bi tu bila tek cena karte. Tako da kažem, mnogo su tu veliki gubici, i pitanje kako će se klubovi sa tim nositi. Kako dobaciti trojku sa pravilnom tehnikom šuta? Prvo, koliko godina imaš? To je prvo pitanje. A drugo pitanje je koliko si trenirao, koliko si puta pokušao da šutneš i tako dalje. Ne možeš, nije fora da vi kada šutirate, nije fora da šutnete odmah trojku. Nećete moći pogoditi. I ako pogodite, to će biti 1 od 10, 1 od 20, 1 od 30, kako god. Fora je u tome da krenete ispod koša, polako, znači polaganja, pa onda ne znam kada usavršite polaganje i desnom i levom rukom, da idete, ne znam, šut, odaljite se metar od metra od koša, pa možete od tablu sa strane, pa kad stojite ispred koša, šutirate, pokušate bez koske,
Pa ne znam, odredite se kada šutirate, ne znam, 9 od 10, 8 od 9 od 10, 10 od 10, kako god, odredite se korak još nazad, pa ponovo idete, pa onda ponovo nazad i tako dalje. Znači, samo se udaljavate od koša i onda ćete vremenom vidjeti kako možete da možete pogoditi. Ono što je bitno, da prvo savršite igru ispod koša, da, nije bitna tehnika, bitno je da loptu ulazi, bravo. Bitna je tehnika za neke stvari, svakako da najbitnije je da loptu može da uđe, ali tehnika vam donosi tu mogućnost da šutirate iz bilo koje pozicije, bilo koje situacije, potpuno podjednako. Jer, ne znam, imaju igrače koji šutiraju ovako loptu i ok, pogađaju, sve je to super, ali jednostavno oni ne mogu, ne znam, iz izlazne kretnje njima će trebati možda više vremena da se namete da tako šutnu, pa ne znam, pod nekim kontaktom kada im je igrač blizu, znaš, ono, igrač samo podigne ruku, op, i udari mu igrač blokadu i tako dalje. Tako da, kažem, ima tehnika svakako neki svoj smisl, zašto to treba da bude tehnički ispravno, ali svakako najbitnije na kraju dana da ulazi. Šta sam teo da kažem? Najbitnije je da usavršite svoju igru ispod koša, pa polu distanca, pa dalja dvojka, pa na kraju trojka. Trojka je stvar samo repeticije, ponavljanje. Svakako, što pre krenete da trenirate, kad ste klinci, ja mislim da je najbolje za decu da krenu da treniraju sa nekih 6-7 godina. Naravno, nije to odmah trening, ono, ne znam, poligoni, pa neka čuda, ne znam, previše komplikovano. Svakako da postoje poligoni za decu, ali to su i jednostavne vežbe, ne znam, dribling u mestu, dribling sa loptom između čunjeva, ne znam, pa naravno oni igraju i na manjem košu i tako dalje, sada ne ulazim u detalje, ali treba krenuti što ste mlađi sa nekim što komplikovanijim zadacima, ali opet da dete može da ispuni taj zadatak, jer smatram da to je malo modernija škola, trenerska škola, tako da kažem, da jednostavno, kad ste klinci, vi ćete i neki komplikovan zadatak mnogo brže rešiti nego kad ste maturi, i to jeste činjenica. I često treneri greše u tome što klinice zadržavaju predugo na jednom tehničkom aspektu, i kao nije savršeno. Neće to biti savršeno kad su klinci ni u jednom trenutku, to se usavršava godinama. A ne treba u tom periodu izgubiti priliku da se radi na još nekim drugim stvarima. Svakako da za usavršavanje bilo kog aspekta, igračkog aspekta, da je potrebno da, kako se zove, da imate i utakmice i sve ostalo. Tako da kažem, ono, nije, trening jeste najbitniji, ali bez utakmice to nema nikakvog smisla, preterano, ili bez ono igranja 5 na 5 i tako toga. Ima neka poruka je stigla od ovih grupe. Rekao nešto možda bitno, ali ne, oni imaju svoje razgovore. Uglavnom, u svakom slučaju, šta kažem, treba se posvetiti svemu, raširiti, kako se zove, odnosno dati klincu mogućnost da sa, ne znam, 15 godina on zna sve da radi na nekom solidnom nivou za njegove godine, i onda, ono, 13-14 godina, ja tako kažem, i onda odatle krenuti i usavršavati nešto u čemu vidiš da on može da bude najbolji. I kad on te neke stvari koje će posle da budu najbolje kod njega, kad ima to usavršeno, on će ove ostale stvari znati, imati neki solidan nivo toga i moći će da radi na tome dodatno, mnogo lakše nego da nema nikakav nivo znanja, ne znam, za asistencije i tako nešto. Često čak i treneri greše, i to mi se uopšte ne sviđa kad vidim, znači, poludim bukvalno kad vidim da neki trener ima klincu od, lupiću, 190, 2007. godište. Dešavalo se to kad sam vodio ove svoje klince i vidim da igra dole kao centar. I ovi ga sve vreme gura na centar, igra leđima, dole bacim u loptu, igra leđima, šta da igra leđima, znači ono, zašto si napravio njega, mislim, ne znam, to mi nekako nije jasno. Eka, radi on i tehniku i asistencija, ako je već toliko visoko, ok, znači ima taj fizički talent, ima tu predispoziciju da može jednog dana, da kažemo, visinski da parira bilo kome u profesionalnoj košarci. I to jeste bitno, svakako da jeste bitno. Ali onda gradi igru kroz njega na neki malo drugačiji način. To retko koji trener danas zna da uradi. To mi dosta me to nervira kada vidim tako neki klinic u drugom klubu da maltene, neću kažem, propadaju, ali nekako gube vreme. Sljedeće pitanje,
Saša Obradović iz Zvezde, ja sad kreću ova pitanja, Nedović iz Zvezde, polako ljudi, znači kažem, cijela ova situacija sa koronom je tako kako je i pitanje da će Zvezda postaviti posle svega ovoga. Mislim, hoće, ali opet razumete što hoću da kažem. Top 5 playmaker u Euroligi trenutno, treba se setiti svih. Ajde, onda ću malo pa ću u toku klipa reći. Da li može Partizan osvojiti Eurocup? Da ima da će se nastaviti prvo Eurocup, ali svakako da su imali velike, velike šanse da osvoje. Da li bih... šta? Jimmy Barron, ne znam ko je Jimmy Barron. Jimmy Barron, čekaj da vidim. Jimmy Barron. To brat ovog Billy Barrona. Jimmy Barron, ja mislim da jeste, da. Evo, da, jeste, jeste, brat. Da, koliko vidim ima dobar šut. Izuzetno dobar šut. Pa ne znam, nisam ga nikad gledao, ne mogu da kažem, sada bih volao da ga vidim. Malo bez veze pričati na pamet. Imam 13 godina, šut sam vežbao 7 dana po 3 sata dnevno, tako kako si pokazao u videu. Ne znam u kom videu, ja sam više videa snimao za šut i iskreno sad kad bi neke videe ponovo radio, radio bih na skoro drugačiji način. Tako da, sad da vam kažem. Ali 7 dana po 3 sata, to treba raditi to godinama da bi to da bi video nekog većeg efekta. Mislim, neću nikoga da sada odvraćam od košarke, ja samo pričam realno, znači, stvarno morate tome da se posvetite nenormalno puno ako želite bilo kakav uspeh. I sad ono kog onaj pokaže kao, uradio sam, sad sam izgrindao jedan trening, sad sam, znači, nisi najveći, brate, stani, šta si izgrindao? Prva stvar, nisi izgrindao, nisi najbolje odradio što može 100%, nisi dao 100% sebe. Jer čovjek, odnosno telo, na nekih 40% osjeti da ne može više. I ti obično kažeš sebi kao, ok, idem ja sad još jače, ok, preću tih 40%. I ti dođeš do 70, 80%, nikad ne dođeš do 100%. I to je baš, ko zna da dođe do 100%, taj je prešao igricu. Ali to su ljudi koji, to je Kobe Bryant, to je Michael Jordan, to je LeBron James, to su ti ljudi jednostavno, koji ceo život su uložili u to, imaju taj mindset. Bio je neki motivacioni govor, kao svi govorite kao hoću da grindem, ali kad dođe, hoću da budem lav, kao, pošto lav je taj, zašto je lav kralj životinja? Nije najveća životinja je, ne znam, slon, ali kada dođe do bitke, lav kada je gladan, on vidi slona, jedina misao koja mu je u glavi jeste da napadne slona, da ga pojede. A šta misli slon? Misli da beži. Tako da čovjek često kao grinduje, sprema se za nešto i onda kad dođe trenutak da zapravo primeni to, pukne u njemu nešto i kaže ja to ne mogu. Znači, tako da, jako je bitna stvar psihologija u sportu za one koji hoće treniraju, znači morate dati 100% sebe ako želite da uspete u profesionalnom sportu. I kome to postane jasno, vi sve ove momke koje vidite u NBA ligi, postoje dva načina kako su, tri načina kako su mogli da upadnu u NBA ligu. Prvi način jeste najbitniji, jeste trening i grindovanje 100%. Da, 100% sebi u celoj selekciji od hiljade igrača ti ćeš upasti kao jedan. Ok, to je prvi način. Drugi način kako možeš da upadneš jeste da jednostavno imaš nestvaran talent, kao što recimo ima Jokić. Ja mislim da on jeste dao dosta sebe, jeste dosta trenirao, svakako da imao mnogo odricanja, ali ne vidim kao neko ko ulaže 100% sebe, ne vidim kao tako, iskreno, i mislim da nije tako. Sad neću da sudim, ne znam, ali tako mi deluje. Imate tako neko koji ima ekstremno velik talent i jednostavno kad se kockice poklope, nekako mu se posreći. I naravno to sve ide u kombinaciji s ovim prvim, koliko toliko. I treća kombinacija jeste neka menadžerska priča koja
koja, kako se zove, odvučete tamo, zadržite nekako tamo i na kraju završite za oči, što nije bitno. Uzmeš pare, što se kaže, što je najbitnije tim ljudima koji na taj način završu u NBA ligi. Ali to je jako mali procenat igrača, jako mali procenat igrača i ako želiš da bude da budeš taj treći, možeš da imaš malo i ovog prvog i ovog drugog. Tako da, trenirajte, šta vam kažem, 100% od sebe. Ljudi, ajmo pitanja na Instagramu, bre, ljudi, čitam samo pitanja na Instagramu. Imate posljednji story, čini mi se. Samo ta pitanja ću čitati. Evo, došlo još par pitanja, tako da... E, super, imam još par pitanja, pa vi, evo, dok čitam ovo pitanje, vi tak na Instagram zapratite. Live će trajiš jedno 5 do 10 minuta, ne više. U mom mišljenju, da li Jokara može i da li zaslužuje MVP-a i sve četvrtke za rad i trud? Hvala ti, Aleksandre, NCRTV24. Da li može da zasluži on MVP-a? Realno ne. Ne vidim kako on... Mislim, mi ga volimo zaista kao igrača i to nema nikakve sumnje. Moram samo pogledati njegovu statistiku. Jokić stats. Ne vidim njega kao MVP-a lige, pre svega zbog statistike koja nikako ne ide njemu na ruku. Evo, sad pogledam. 20 poena, 10 skokova i 7 asistencija, to je sjajna statistika, ja ništa ne govorim protiv toga, ima šut iz igre 53%, za 3 poena 31,5, ok, sa penala 80%, i kada pogledamo, da, statistika mu je zaista dobra, on iz godine u godinu napravio, čak čini mi se da ove godine napravio neku stagnaciju. Da, ove godine je maltene isti kao i prethodne, i pitanje je koliko je njegov limit, dokle on može da ide. Pri Jokića, ja mislim da pri Jokića zaslužuje Dončić MVP titulu. Pre Dončića zaslužuje LeBron. Pre LeBrona zaslužuje Janis. Mislim, to je neka moja hijerarhija kako bi ja poređao igrače u trci za MVP nagradu, ali dajmo imamo još pitanje. Kaže, imam 13 godina, aha, ovo sam već pročito, ok. Ja sam play, imam 176, 2008. godište, je li to dobro po tebi, PS, jer ću snimati FIFA? Neću snimati FIFA sigurno, i mislim da neću više snimati ni igrice, jer jednostavno me smorilo. Više volim to da radim nekako u svojoj režiji, jednostavno da igram sam i uživam u tome, a ne sad ja da jurim nešto za klip, da ne znam, to me nekako smara. Uglavnom, kaže 176 cm, 2008. godište, to je odlično, iskreno. Koliko ćeš rasti, to ne mogu ti kažem, ali 176, ima nekih igrača koji su profesionalci, trenutno lično ih poznajem, igraju vrhunsku košarku, zaista, i na našem i na inostranom nivou, i mislim da i sa tom visinom, ako staneš tu, tako da nije to strašno, ali ako budeš nastavio, što je najverovatnije da ćeš nastaviti 180, 185, 190, možda i više, ne znam, ali u svakom slučaju mislim da je to odlična visina i trebaš da radiš na tehnici, trebaš da radiš na šutu, trebaš, visina je okej, okay, sada kažem, ne znam kako igraš, ali ajde, pitao si na visinu, pa ja ti kažem, to je okej, okay. sasvim dobro za tvoje godine. Koliko sam ja veše bio, ako je 2012 godina, ja sam sa 14 bio 190, čini mi se, ali za te dve godine, od 12 do 14 godina je ogromna razlika, znači to je nemoguće. Fiziološki mislim da klinci, zavisite u stvari naravno da ste akceleranti ili niste. Ako ste akceleranti, vi ćete već sa nekih 12-13 godina da dođete do 180-190 i jednostavno to će biti vaš neki limit. Ja sam bio akcelerant sa 13 godina, sam bio skoro 190, sa 14 sam bio 198 i tu sam stao da rastem. Neki ljudi krenu da rastu sa ne znam, 15-16 godina, 17, recimo moj mentor, Mirko Žerajić, košarkaški trener, već koliko 40 godina u košarci, je krenuo da raste, on je bio, mislim, drugi srednje, bio je tanak, mršav, visok možda 175-6 cm, i izrastao je do 2.5 do četvrtog srednje i ako sad pogledate čovjeka koji ima 60 i kusur godina,
koji je bukvalno, bukvalno životinja. Znači, ono, ne znam šta se može, diže bench još uvijek, ne znam koliko. Ali dobro, to je naravno godine i godine treninga, ali u svakom slučaju mnogo se razvio, eto, te neke 16. do 18. godine. I posle igrao Jugoslovensku prvu ligu, bio je na korak do reprezentacije. Tako da, čak nije puno ni vremena posvećivao treninzima, on malo drugačiji, malo specifičan lik. Ali eto, kad nešto zacrta, on će to uraditi. Tako da, uglavnom, u svakom slučaju, kažem, ne treba ni visina previše da vas opterećuje. Radite vi na vašoj tehnici, na vašoj fizičkoj spremi, na vašem poznavanju košarke, teorije. Da biste znali praksu, morate teoriju zaista dobro da znate i to je preduslov za... I kad pogledate NBA igrače, zašto se NBA igrači jako lako prilagođavaju bilo kojoj sredini, zašto se prilagođavaju lako kada dođe do sastavljanja reprezentacije? Zato što svaki igrač prvo zna svoju ulogu, zna šta može, ne radi ono što ne može i poslednja stvar koja je bitna, zna teoriju. A ova poslednja stvar je najbitnija od sve ove četiri stvari. Tako da zna teoriju, zna jednostavno ponašanje, kako odbrana treba se ponaša pri svakoj formaciji odbranbenoj, kako napad treba se ponaša pri svakom napadaču, zna jednostavno sve u teoriji i to je preduslov da bi bio jedan dobar košarkaš, profesionalni košarkaš. Šta misliš, ko će najgore proći finansijski ako se sezona poništi? Ok. Ovi, ne znam, zaista ne mogu da kažem. Ne znam ni kakvi su finansijski, kako su se sastavili budžeti, šta se iz svega toga obistinilo. Moguće povećanje zvezde u košarci prerano, baš prerano za pričati. Novih pitanja ima još. Ček da vidim dokle smo stigli. Koliko je bitna fizička sprema u selekciji pionira? Bitna je. Mislim, da biste vi mogli sve neke tehničke stvari da izvedete, vam je potrebna fizička sprema. I sad, naravno, ne treba fizička sprema da vam bude ispred taktike i tehnike. Zašto? Zato što vi fizički možete se spremiti i sa 30 godina. Znači, to nije ništa sporno. Svakako da će vam napredak biti brži kad ste mlađi, to stoji sve. Ali jednostavno, mnogo ćete brže shvatati neke taktičke stvari kad ste klinci, kada vam motorika najbolje radi, kada vam mozak najbolje upija neke nove motoričke radnje. Kad ste klinci, to ćete najbolje kopirati. Ali najbolje raditi jedno i drugo, onako paralelno. Znači, da mnogo više se zapravo posvetite tehnici i taktici, a da fizičku spremu radite ono što se kaže kod kući, da radite neki izdržaj u plenku, ne znam, stavu za sklek, da radite sklekove, da radite, ne znam, trbušnjake, leđnjake, da radite tako neke stvari koje će ojačati vaš trup, ojačati noge, naravno neki izdržaj u čučnju, u bugarskom čučnju i milion nekih stvari, mislim, izdržaj u onoj vežbi za listu, kada radite, mogu se biti kako se to zove sada, nije bitno. Ali, kažem, to radite, to posvetite se tome kod kuće, a na treninzima i kad imate loptu, bavite se loptom. Bavite se loptom, jer to ćete najbolje uvežbati. Ja se izvinjam zbog ove noge, ali odgovaram i ovako da držim. Dočekali smo i te dane kad možemo šort da nosimo, da. Da vidimo dalje. Krenuo sam trenera sa 14 godina, da li po mojom mišljenju kasno? Nije, samo nastavi. Zavisi koliko se posvetiš, naravno, košarci, koliko si talentovan i sve ostalo. Ali ne treba prvi cilj da ti bude, pogotovo ako tako kasno kreneš da treniraš, ne treba prvi cilj da ti bude kao, ja sad hoću da budem profesionalni košarkaš. Uživaj u tome, trudi se da voliš zapravo košarku i onda će nekako to sve samo doći. Ti u šta god da te daš 100% sebe, i naravno svoje pameti i svog tela, i svog vremena i svega ostalog, ti ćeš u tome uspeti. Ali, kažem, ne treba ti bude prvi cilj da, ne znam, da zarađuješ od toga.
to, ako to hoćeš, bolje da se posvetiš školi, ako ti je zarada naravno primarna stvar, posvetiš se bolje školi i to ti je nekako sigurnija zarada nego bilo što drugo. Ovdje možda dođe povreda i možda sve ostalo, tako da. Neću po PUBG, hvala Vučko na pozivu, ali ne ifut. Igram Payday 2, pa eto, ako neko hoće, nek se javi. Mišljenje za Kavaija, nikad nisam čuo neko konkretno moje mišljenje, tvoje mišljenje, za moje mišljenje. Kavaija? Miški je upoznanje. A, ne moram da ih gledamo. Za Kavaija, ja mislim, iskreno Gotinga kao igrača. Volim što on radi na terenu, volim koliko je siguran sa loptom, volim njegov fizički talent, pre svega je neverovatan, zaista neverovatan, znači toliko je čvrst čovjek da može da igra i centra, toliko je agilan da može da igra i playmakera, tako da, ja ne znam, stvarno savršeno telo ima. Tehnički je dobar, vrlo dobar, nije odličan, ali u kombinaciji sa svojim telom jednostavno ne može tehnički neko da mu pari, odnosno odbrana ne može da mu naškodi, to je njegovoj tehnici. Tako da, tako da kažem, sa te strane mi se sviđa, ne sjećam se što mogu bi možda malo više da bude timski igrač, u smislu asistencije i svega ostalog, ali kao projekcija nekog igrača, on je najsličniji Jordanu od svih koji su išli posle samog Jordana, isključujući Kobija, naravno. 159, 8. razred, koliko ću rasti, treniram košarku, imam dobar šut i dribling. Ne opterećuj se. Treniraj, igraj to iz ljubavi, pa onda ako budeš porastao, ako budeš imao priliku da jednog dana budeš. Kada trenirate košarku, ne znam, od 6-7. godine, odmah sa ciljem da jednog dana budete košarkaš, to je okej, to ima smisla, jer možete sve da gradite od potpune nule i imate jako malo, to jest imate dosta prostora za grešku, ali mnogo manje greške ćete napraviti na taj način. Ovako, mnogo je teško raditi sa nekim ko kasno krene da trenira. Ali opet nije nemoguće, svakako. Hoćemo na basket posle korole, ako znaš ko pita. Znam ko pita, ali nešto mi se iskreno ne ide na basket posle ovoga. Nemoj da me pogrešno shvatiš. Živim sa malo starijim ljudima u kući i jednostavno ne smijem da dozvolim sebi da njih stavim u taj neki neprijatan položaj, odnosno nezgodan položaj. Mišljenje o Vučeviću, fantastičan igrač, mnogo gotivan lik, imao sam priliku, pričam sa njim, onako uletao sam najnormalnije kao razgovor, nisam se ni predstavio, ali ukreno za ono, da mi objašnja neke stvari, da priča sa mnom, kao da se znamo 100 godina, tako da, jako gotivni takve likove, kad su jednostavno popularni, znaju ih svi, i oni nemaju onaj stav kao, ma daj, ajde, ko si ti, gotivni takve likove, da vidim. Recimo, Jokić je potpuno drugačiji. Hteo sam nešto da ga pitam, na onom kampu Košarka bez granica, i on je rekao kao, a daj, kao, nema, jel mora, kao, i ja ono kao, pa ne mora, nešto, pa, i, ali, odgovorio mi je. A dođem Vučeviću i kao neko pitanje, on casual, znači sve priča, zezda se. Tako da eto. Nemojte da budete, bar po tom pitanju, kao Jokić. Ali to je opet do karaktera. Ne kažem ni da je to, mislim, jeste na neki način loše, ali takav je kakav je. Ti ga voliš zbog onog što radi, a ne zato što ti je dobar ili loš drug. Da li mislim da je Dennis Rodman najbolji skakač svih vremena? Jedan od najboljih, definitivno. Mislim, trebate sa onim telom da hvatate onolike skokove. On je znao što radi, to je upravo što sam malo pripričao. NBA igrači znaju svoju ulogu, znaju što mogu i što ne mogu da rade. I jednostavno, on je znao svoju ulogu i to je radio na najviše mogućem nivou. Celu svoju karijeru posvetio tome, dobra odbrana i kako se zove, i skokovi. Čak zbog ovih skokova mnogo potcenjuje njegovu odbranu, on je izuzetno inteligentan defanzivac. Recimo Shaquille O'Neal je zadržao na nula poena, čini mi se, da u celom meču ili u
tipu prvom poluvremenu, ne mogu točno setim kakva je priča bila, ali eto, zanimljivo Šekilo Nilo, onako gromadu da sačuva jedan onako tanan igrač, aj tako da kažem, ali prgav, pametan, izuzetno iskusan, znao je šta radi. On je recimo bio neko ko nije akcelerant, odnosno neko ko je potpuno suprotno od toga, neko ko je porastao dosta kasno i kako su da imao sreće sa te strane. Poslednje pitanje čitam i završavam live. Dobro. Ko će da pređeš u Bask gde ja treniram, klinici, sviđati se, igrao si protiv moje ekipe. U kojoj ekipi, aj pročitat ću kasnije, odnosno napiši Ado u live-u, u kojoj ekipi igraš, baš me interesuje. Ali mislim, može, zašto da ne, naravno. Ima naša stranica, sad ću da napišem ovde na Instagramu, etkakbask, pogrešno. Etkakbask, evo ga. Čini da može spinu, ne može spinu. Uglavnom, tamo ima sve informacije, broj telefona i sve ostalo što ti interesuje. Vidim da li imaš neko zanimljivo pitanje, pa da završavam live. Ajde sačekaj ćemo još malo da postavite pitanje. Sad ovdje tamo nešto da pogledam. Da, inače, pitali ste me za top 10 playmakera u Euroligi u ovom trenutku. Uzet ću kao priču bekove, neću samo reći kao playmaker, nego ono može i neki combo back. Svakako da je Shane Larkin najbolji u ovom trenutku i tu apsolutno nema nikakvu konkurenciju. Na drugo mesto bih stavio, koga bih mogao, Nikola Lapis, recimo njega bih mogao da stavim. Na trećem mesto Ćaćo Rodriguez, ubedljivo, i njega obožavam. Zaista, na četvrto mesto ću staviti Nanda De Coloa i na peto ću staviti Mike Jamesa. Kažem, to su neki combo bekovi i mislim da zaslužuju da budu top 5, moje mišljenje. Sad ne kažem. Da li sudija štiti Hardena, to je odavno zaboravljena priča, prevaziđena priča, možda bolje tako reći. Nisam ubacio Vasu Misića u top 5. Ne smatram ga da je trenutno top 5, mislim da ima boljih igrača. Možda je to... Kaže, najveći lik tokom ove sezone bio na tekmici u Grodskoj, prišao se svima, se pozdravio, nije napadljen kao sad youtuberi. Trudim se da budem što ono normalnije, znate, ono, kad mi neko prijeđe i kaže, je Pavića, ovo, ono, može neko pitanje, može slikao što god, uvek se trudim da budem što normalniji i to će mi ostati urezano u pamćenje ceo život. Kad je Charles Jenkins rekao, igrao u tekmicu protiv Kobija koji mu je bio tada idol, znači ono, igrač na koga se ceo život ugledao. I kaže, završila se utakmica, sad prilazi njemu kao hoće da nešto, da mu postavi neko pitanje i ko bi bio u fazonu kao, ono, pogledao ga i okrenuo se. I to jeste jedan problem tih, ono, super zvezde, ja ne volim to kad vidim, ima naravno onih koji to ne rade, koji su drugačiji, ali rekao je Đenka, u tom trenutku sam odlučio da nikad neću biti takav. I eto ja, eto kad sam počeo se bavim ovim YouTube kanalom, kad su krenuli ljudi da prilaze, da pitaju, da traže sliku i sve ostalo, izbegavao sam da, mislim ono, uvek sam prihvatao i uvek sam se trudio da ne budem odbojan lik. Tako da, naravno ima onih ljudi koji malo i preteruju i to nije okej, ali i prema njima se trudim da budem sasvim korektan. Tako da ne znam, mislim da bi tako trebalo bude normalno. Jer zašto se trudiš da budeš na neki način javna ličnost, opet kažem, nisam ja neki superstar ili bilo šta, daleko od toga sve, ali opet
prepoznaju ljudi ovaj rad u svakom slučaju i sviđa im se šta radim. Zašto trudiš da budeš ta neka javna ličnost ako ne možeš da podneseš da se slikaš sa nekim? Mislim, to je glupo. Dobro, ništa ljudi. Da. Hvala svima na pitanjima. Zapratite nas na Instagram stranici Tech Sport Serbia TV. Tamo izlaze live-ovi, intervjuovi. Sad ćemo imati i Nikolu Rebića uskoro, tako da eto, ko vidi, verujem da dosta vas prati košarku i da će vas to interesovati. Biće dosta i nekih i fudbalera i novinara i svega i svačega, tako da na svaki drugi dan maltene imamo neki novi intervju. Hvala svima što ste bili danas uz nas, što ste gledali ovaj video, što nas pratite ovako u velikom broju. Hvala na velikoj podršci i vidimo se u nekom od narednih klipova. Sutra izlazi Sutra izlazi jedan intervju koji smo radili live preko Instagrama. Preko sutra izlazi neki novi klip vezano za košarku. Neće biti više 2K challenge-a. Ja se izvinjam onima kojima se to sviđa. Ja volim to da gledam, ali zaista ne mogu to da radim. Jednostavno, baš mi ide na živce i ne mogu, šta vam kažem. U svakom slučaju hvala vam što ste ispratili sve ovo i ljudi, vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!